29. septembra, subota prva koja dođe u 11 časova u Šabačkom pozorištu. Veselo Majmunče vrši upis novih glumaca i glumica od 7 do 14 godina. Potrebno je dve tačke: naučiti epsku pesmu, recitaciju i monolog. Eto, to je ono u najkraćem šta je. Mi radimo po programu Fakulteta dramskih umetnosti, ali naravno prilagođeno vašim uzrastima. Ne možeš ti da tražiš od deteta od 7 i od 10 ili 14 godina isto. Ali ti, bitno je da ideš ka tom cilju koji je da se vi družite, da naučite nešto o pozorištu, da nemate strah od javnog nastupa, da ste elokventni, da nešto pročitate, što je sada već veliki uspeh. Ako nekoga nateraš da nešto danas pročita, to je već uspeh.